Та твоя ока два, два мала бадема, што ми їх посла Бог против раджбина, уместо ордена, на моїм грудима ноця су заспала. Уместо ордена, на моїм грудима ноця су заспала. Теці, теці, Дунаве, теці, Дунаве, ал не причай нікоме, дачу све. Теці, теці, Дунаве, све због нє, ал не причай нікоме. Теці, теці, Дунаве, теці, Дунаве, ал не причай нікоме, дачу све. Теці, теці, Дунаве, све због нє, ал не причай нікоме. Zamrcimo svoje lepe ruke u grbave vrbe, pa korenje počne iz tabana da nam raste. Eto šta smo mi. Svi cigani kao ljudi putuju i odlaze. Mi u vrbe pretvoreni čamimo u mestu. Posle digneš četiri zida, opletena, ulepljena blatom i pokriješ snopovima pruća i zalepiš na prozore mastan papir. I tako si gotov. Zauvek. Svako drvo u proleće luta šumom i peva. Samo vrba u proleće plače. Jer vrba je naša sestra rođena. Ne gledaj me u te moje crne oči, uplašit ćeš se. U svakom je oku oguljena šiba od zlata. Eto šta smo mi. Pa cigan i Rom u principu znači isto. A Rom je na ciganskom znači čovek. Znači da smo i mi cigani ljudi. Etimološki reč ciganin ili cigan potiče od starogrčke reči a ciganin, što znači prljav, gubav ili nedodirljiv. Veruje se da zapravo 80% svetske populacije tu reč koristi u pežorativnom, odnosno pogrdnom kontekstu, dok 20% populacije koje spadate i vi, koji ste ovde sa mnom, sigurno, koristi to zato što prosto ne pravi nikakvu razliku. Sve zavisi kako ko doživljava. Da li je to u dobroj nameri ili u lošoj nameri. Dakle, ako neko kaže ciganin, to možda bude podrugljivo, a možda bude dobronamerno. A poezija je bila ciganska, uvek postojala i postojaće. Većina autora koji su koristili reč cigan ili pridev ciganski, to koristili da je etika njihovih namera bila dobra. Pa u tom smislu, zaista ne vidim nikakav problem da se u artističkom, artificijalnom smislu, kontekstu, to koristi. Ja ne vidim nikakav problem. Ali u zvaničnom jeziku mora se koristiti reč koja pripada nama i koju mi zapravo koristimo, to je Rom. Kad sam bio dečak, imao sam u osnovnoj školi druga Mileta Petrovića, malog buljokog ciganina, koga su zvali Mile Glupavi, ili kako se to na ciganskom kaže, Mile Dileje. Mnogi cigani zovu se Nikolić i Petrović ili Jovanović, mnogi se i danas zovu Mile, ali ona je moj drug, onaka Mile Dileja, ipak je bio i ostao nešto drugčije od svih ostalih. Ostajemo svoj zato što nas ovi drugi neće. I zato što nas stalno odbijaju. I zato ostajemo svoj. Kroz svoju kulturu, kroz svoju pesmu, kroz svoju igru, po svojem načinu života i po tradiciji. Od strane većinske populacije stvorila se ideja o nekom idiličnom svetu. U toj kulturi je sve moguće, kao i u Markesovim romanima, kao i u hispanoameričkoj literaturi. Tu je zapravo suština cele priče o lepoti romskog bipstvovanja ili, kao što si ti rekao, poetike. Ostati svoj je moguće izvodljivo, ali koliko ćete platiti,
to najbolje pokazuje istorija. Jedan drugi pesnik kaže, ne ovaj o kome vi pravite film, mi smo ljudi cigani sudbinom prokleti, uvijek neko oko nas dođe pa nam preti. A pretnje su i najmanja stvar. Da ne pominjemo genocide, progone, zlostavljanja, šikaniranja, rasizam i sve ostalo. Dobar posao imaš, kume, ajde odnesi šifonjer. Dobar posao imaš, kume, imaš žuti buldožer. Pa ti zato lepo sruši ovu našu kolebu. Zapali je, nek se puši i napravi vatru veliku. I ovako ja i Ruža konja ćemo prezati. I ovako ja i Ruža nećemo se mešati. I ovako ja i Ruža možemo lumpovati. I ovako ja i Ruža nećemo tugovati. Nama je more na nebu dato, zato je bolje pevati. Jer možda sutra niz garav sokak po nas će doći brodovi. Nama je more na nebu dato, zato je bolje pevati. Jer možda sutra niz garav sokak po nas će doći brodovi. Po nas će doći brodovi. Svako ko želi da bude autor, on mora da nađe svoj sopstveni stil. Ja sam u tom rebusu bio nekoliko godina. Već sam bio rešio da odustanem, da se više ne bavim tom idejom, da se vratim na fakultet i da završim fakultet, da što pre uhvatim neku kopču sa normalnim, nekim konvencionalnim identitetom, a ne tom voljom da postanem stvaralac. Međutim, u zadnjem momentu, baš stvarno kad su svi ovi vozovi otišli, do mene je slučajno došla zbirka pesama Garavi sokak od Mike Antića i ja sam posle pet pesama rekao to je to. Miku Antiću sam upoznao 73. godine, a sa njim je moj otac Tugomir bio drugar i znali su se dugo godina. A u to vreme, 73. godine, mi smo radili u Čortanovcima, a on je tamo dobio neki bungalo i pisao je knjigu Garavi sokak. To je 73. godina. I u toj knjizi čak i postoji pesma Tugomir. U tim Kobajagi dečjim pesmama postoji jedan ugao posmatranja u kojem može da se otkrije jedan potpuno novi svet koji do sad nije, ne može se naći na drugom mestu. Neki svet koji je meni jako blizak, neki svet u kojem se ja osjećam kao kod kuće i ja sam shvatio da bi to moglo biti osnov jedne estetike na kojoj bi ja mogao da izgradim stil koji mi je falio kao karika u lancu strukture Garavog sokaka. Mi smo se jako puno družili, jer on svako večer, kad dođe večer, on dođe u kafanu i sedi sa nama i tu se i popije i sviramo. I izuzetno je voleo cigansku muziku. A naročito je voleo Mogoca kako svire i kako peva. Ja sam bio vrlo mlad, 18 godina, kad sam upoznao Miku. Kad sam rođen, svi mi kažu ja sam bio jedna lepa beba. Lepa kao na reklami za sapun. Samo su me zamenili u porodilištu za nekako kadno dete, nosato i buljao. Šta možeš, takav ti je život. Oni misle, lako ćemo s ciganima. Od tolike silne dece niko neće primetiti da je jedno zamenjeno. A tako je baš i bio. Teško meni. Tek kada sam pošao u školu, video sam da to nisam ja. Jer oči mi bile ovolike i nos ovolike. A šta možeš, takav ti je život. Znaš kako kad si Rom? Ko te pita jesi ti ili si onaj drugi? A možda je baš i bolje ovako. Možda je mnogo lepo tamo gde sam zamenjen.
Možda imam tri kapute i duboke cipele. Možda živim u velikoj kući. Možda imam na prozoru zavese. Možda imam durbin oko vrata. Pa ja uzmem durbin i ceo dan tako gledam kroz njega. I ceo dan vidim da sam srećan kao niko moj. Šta možeš? Takav ti je život. Onaka. Iako najmanji u razredu, Mile je uvek sedeo u posljednjoj klupi kao da nekom smeta, kao da je nešto drugo nego ostala deca. Tukli su ga svi redom, bez razloga, prosto zato što je ciganin. Kad god neko nešto ukrade, Mile je dobijao batine ni krivni dužan. A vladalo je i verovanje da je urokljiv zbog zrikavih očiju i da se noću druži s đavolom. Jednog dana, kad je sve to prevršilo meru, premestio sam Mileta kod sebe u prvu klupu i potukao se zbog njega do krvi. Proglasio sam ga za svog druga. Pravio sam se da sam i ja razrok kad smo plašili drugu decu. Naučio me ciganski pa smo nas dvojice govorili nešto što niko ne razume i bili važni tajanstvi. Avaj, Mile, glupavi, zašto tako lažeš? Kaži makar nešto da je istina i dobit ćeš plišan šešir. Lutan, gladan, drumovima. Aj jao, ljudi, što sam ja zdravo siroma. Aj jao, kako sam zdravo siroma. Nemam ja ni mog tatu. Još da ne smem ni da lažem, pa da se ubijem. Bio sam dosta nežan dečak, plavokos i kukavica. Ali odjednom se u meni probudio neki vrag i ja sam tukao sve redom, čak i one najjače. Danima sam dolazio kući raskrvavljen i pocepan. Šutirali su mi torbu po blatu, napadali mi su me ponekad i petorica, ali izdržao sam. Odakle dolazi ta ljubav prema i uopšte druženje sa Romima, sa ciganima? Naprosto ulica do ulice, oni su stanovali zajedno, išli su zajedno u školu, družili su se i u Mokrinu i u Pančevu i to je bilo jedno naprosto... Rođeni su sa time. Imao sam izuzetno dobre prijatelje Rome, naročito u mom detinjstvu i mladosti. Moje iskustva su pozitivna. Ne mogu da napravim razliku u odnosu na iskustva sa pripadnicima drugih nacija, vera, boje kože i tako dalje. I ta prijateljstva su zaista izvanredna. Voleo sam uvek da u Garom Sokaku bude neki romski muzičar, da bude taj trag te istine. Jer cigani, i napravio sam i pesmu jedna koja se zove Ukrasi su srca od cigana. Da raskrstim se brigama, da živim samo ovaj čas i ljubav između nas. Jer su oni umeli da nam poruče da tu dragocenu filozofiju da treba živeti u trenutku. Imao sam, hvala Bogu, mnoge znane i neznane. Evo, skoro mi je došao bio u goste. Nažalost, preminuo je prije izvesnog vremena. Posljednji tamburaš od 8 tamburaša, Moma Nikolić iz Kanade. Htio je da se vidimo i onda je bio ovdje u ovom ateljevu, snimao, pričali. Znao sam i oca, Crnu Stevu. Moja baka Mela, Mikina majka, je uvek znala često, kaže, Miko, bre, mnogo izmisliš. I, međutim, normalno za umetnika kada izmišlja, jel da? To mu je i posao, ali Mile Dileje zaista postoje. On je bio tatin školski drug. Tata ga je često branio zato što je bio sitan, nekako ga je i provodio je naravno vreme sa njim, jako puno vremena i divio mu se zapravo zato što on bio pun mašte i umeo je i da peva, bio je muzikalan i umeo je da isto tako izmišlja neke reči i to je Miku zapravo inspirisalo, ja bih rekao, i verovatno negde tokom života često ga se seća i pokušavao je na neki način da bude on. A u isto vreme mi znamo da su cigani bili među najvećim žrtvama Drugog svjetskog rata i tako je taj nesrećni i talentovani dečak bio streljan.
I Mika je želeo sasvim sigurno jednog dana da mu napravi neku vrstu omaža, da podseti ljude koliko je taj narod talentovan. I on je tu i tamo spominjao Mileta i umao je često da neke vrlo interesantne šale pravi oko toga, ali je čuvao, ja bih rekao, ljubomorno tu priču za upravo ovu knjigu Gara Visokog. Mile me je obožavao. Počeo je da krade zbog mene gumice, bojice, užine, olovke i donosio mi s nekom čudnom psećom vernošću. Imao sam zbog toga mnogo neprilika, jer morao sam sve te stvari posle krišom da vraćam, da ga ne uvredi. A vraćati je ponekad mnogo teže nego krasti. Mile Dileja je bio najveći pesnik koga sam poznavao u detinjstvu. Izmišljao je za mene ciganske pesme na već poznate melodije, prerađivao one stare koje je slušao od mame i bake i dugo smo danima pamtili, no kao iz neke čudne magle. Dugo smo govorili o neobičnim svetovima bilja i životinja, o zlom duhu čohanom što jede decu, o snovima i kletvama, o čerkama i skitnjima i gorko i šerecki i tužno i bezobrazno. Kao Crnci što imaju u Americi svoj stil muzike, tako Romi imaju u Evropi i kod nas neki svoj stil. Blues nije ništa drugo nego kada se dobar čovek osjeća loš. E, to je isto i romska muzika. Sve. Život, ljubav, smrt. Otkud ti tamburaši cigani? Otkud? Od malih nogu. Jer to je u njemu. Čitavo tijelo, on se trese kad svira. Kada smo veseli, kada smo tužni, i kada volimo i kada ne volimo, tu su instrumenti. I kad čujete Čerdo mile bariško da, Čerdo mile bariško da. Ja to ne mogu da otpevam, naravno, ali ja uvijek naručim tu pesmu i kad oni to otpoju, bez obzira što ja ne razumem u čemu se tu radi, ja onda osjetim taj, to što njih na neki način pogađa, oni prenose na nas. Neverovatan narod koji je izuzetno talentovan za muziku. Otkud to i zašto to ne umem da objasnim? Ali to jeste tako. To su neki alhemijski procesi. Oni kroz tu svoju patnju su nametnuli muziku koja je vrlo tužna, vrlo osjećajna i vrlo vesela. Ne samo bluz, nego taj dan bečarski, vojvođanski štos koji uvek kombinuju zajedno. A to su vesele pesme. To su pesme koje vas dižu, koje vam prave taj up. To je Egdej Tarin, uštilem zorava, uštilem zorava, uštilem zorava. Niko vas ne pita negdje da li je bila muzika živa, da li je bio žez. Uvijek pitao jesu bili tamburaši. Nijesu bili. Nije bilo proslave. Moj otac se uvijek njima divio, možda, ajde rekao bih, možda i pomalo je bio ljubomoran, zato što je cigani su znali da pretoče pesmu u poeziju i obrnuto. Bili su puni mašte, izmišljali su i to je njega od malih nogu oduševljavalo i negde potajno on je želeo da to može. Talenat je talenat. Nekoga. Nekoga Bog više obdari, nekoga manje. Zanat se može naučiti, ali mašta ne. To ne možete naučiti, to ne možete diplomirati. Kada je bio u Parizu negde 1973. ja bih rekao, ili tako, četvrte, najverovatnije, četvrte, pete, on je u jednom restoranu, a čini mi se da je to mogao biti restoran Joe Goldenberga, u koji je čak i Mitterrand dolazio, bio je tamo sa suprugom i sreo je, imao je priliku da sluša cigane Jovanoviće. A to je, u stvari, su zapravo cigani iz Batajnice, Ivanovići, ali nekako je Ivanović zvučalo ruski.
Tu je bio pre svega Žarko Jovanović, Jagdino, koji je svirao balalajku, bio je virtuoz, ali isto tako bili su tu i njegovi sinovi koji su svirali druge instrumente i u jednoj pauzi su se upoznali sa mojim ocem i njegovom suprugom i onda su naprosto se te sekunde zavoleli. I jel, Mika je godinu dana pre toga objavio taj svoj Garavi sokak i za to se čulo mnogo dalje u čitavoj toj romskoj zajednici i naprosto to je bilo jedno međusobno obožavanje iste sekunde. Jagdino između ostalog, ne samo da je bio virtuoz, on je bio isto tako sekretar te svetske međunarodne federacije Roma i isto tako izmislio je onu zastavu njihovu, plavo nebo, zelena trava i točak u sredini kao nekakav simbol večitog kretanja. Isto tako je napravio romski rečnik koji je predao mom ocu, a ovaj ga je doneo u Novi Sad sa željom da ga objavi po prvi put, da se tako nešto pojavi. Isto tako, Žarko je bio, imao je različite angažmane. Naprimer, bio je jako uvažavan i grad Pariz mu je omogućio da na obodima Bolonske šume postavi svoju prikolicu u kojoj je živeo. Kada je, recimo, 1981. kad se moj brat Jug rodio, on stigao u Novi Sad, otišao kod mog oca, dodelio me počasnu člansku kartu u toj Svetskoj federaciji Roma i između ostalog dao mu jednu kasetu koju je moj otac sa muzikom Cigana Ivanovića, jel da, Ivanovića, koje je moj otac odnao na RTS i onda se ta muzika puštala za novogodišnji program u udarnom terminu i postala je pravi hit. Takođe, moj otac se zalagao za to da se Romima napravi udruženje kompozitora, uopšte muzičara ovde u Novom Sadu i u tome uspeo i da bi oni ostvarili svoja prava uopšte, svoj status i tako dalje. Znači, to je bilo jedno međusobno uvažavanje koje je trajalo godinama, a naravno dobilo je svoj nastavak u slušanju muzike, u lumpovanju i u takvim stvarima. Izuzetno lepa muzika, filmovi, dela, klasične književnosti, toliki umetnici vrhunski bili su inspirisani Romima. Mene u životu su oduševila dva ciganina. Jedan je iz moje branše, a to je Pablo Picasso. Najveći slikar 20. vijeka, fantastičan crtač, slikar da ne već govorimo, vajar. Čitav svijet je oduševljavao. On je istorija umjetnosti 20. vijeka. A druga inspiracija je bio Janika Balaš. Kad se pravila ta pjesma, onda on meni rekao, kaže Ratko, kad mi to izvedemo, ima da puca Petrova Radin. Ja to govorim kao običan građanin jer znam šta znači Mika Antić. I treba mu veliki spomenik negdje napraviti u Novom Sadu. Ako trebaju i mi slikari da pomognemo sa slikama, da se napravi nešto. Pa on je govorio, pa kaže, odakle, kaže, šo će da dođe da on nama zaustavlja Dunav iz kazaljke stare, pored nas ovdje, mi pored Dunava tu. To smo mi trebali da zaustavimo i tako u tom smislu. Drago mi je da je ta pjesma ušla. Mnogi misle da je i narodna pjesma. I to je meni drago ako ja već u godinama pa zaboravim tu pjesmu, pitam bilo koga kako ono ide ona moja pjesma. Ne pitaj me što ne sviram u tu Brown violinu. Iz nje viri moj kum Miloš Kapelnik, što me mnogo tuče.
Ne pitaj me što ne sviram u tu crnu harmoniku. Iz te crne harmonike virim ja, očiju. Kad god čuješ harmoniku, ima da znaš, brate, to ja iz nje kukam, očiju. Jednog dana mi je rekao svoju tajnu. Loš je đak zato što ne može da misli, a da ne peva. Kad bi mogao, rekao je da otpeva sve svoje lekcije i zemljopis i poznavanje prirode i tablicu množenja, ali da sve to izvrne kako se njemu čini da je lepše, bio bi najbolji đak u razredu. I zem ti buljav oko, i zem ti pamet nikako. Zar ti, bre, da odeš u kovilj na slavu i da ništa ne ukradeš, đubre jedno? Jesi ti dete, bre, ili si neka gospođica udavač? Šta si? Upalite sveće, neka gore dan i noć, sad će doći jedno strašno čohano da pojede peru. Vetar duva, pun je bircuz ljudi, samo pera pred bircuzom plače. Ja ne mogu, brate, kako drugi hoće, kad ja neću, brate, ni kako ja hoću. Čohano to znači strašilo, vampir. Znači, kad hoćete decu da uplašite, kažete da će doći vampir, da će doći veštica i tako. Čohano je to nečisto biće. Romi zapravo imaju neku vrstu kolektivnih strahova od različitih stvari. Pre svega imaju naravno kao i svi ostali veliki strah od smrti. Onda imaju kolektivni strah od vode. Mi smo vrlo slabi plivači. Onda imamo kolektivni strah od uniformisanih lica. Zašto? Pa zato što smo uvek bili gosti. Svugde smo bili gosti. Ali najveći strah je strah od čohano ili vampira. Onda je došao rat. Došlo je to strašno čohano, koga se plaši i deca i odrasli cigani. Probajte ako ne verujete, to je nešto krvi, čudno. Idite u neku cigansku kuću i kad dete u kolevci plače, dete koje još ne zna ni da govori, plašite ga đavolom, vilenjacima, vešticama. Plašite ga babarogom, čim god hoćete. Vrištaće i dalje. Ali ako mu kažete, gledajući ga u oči, mir, ide čohano. Dete će krenuti glavu, naježiti se, zaspati. U kućama garavog sokaka tih prvih ratnih noći stalno su gorela sveće. Kažu da se čohano boji svetlosti, jer je duh mrak i smrt. Moj Mila je morao da nosi na ruci žutu traku. Tako su okupatori odredili. Žuta traka je značila da on nije čovek nego ciganin i da svako može da ga ubije kad hoće. Bio je na smrt preplašen. Vodio sam ga kući i škole, uzimao od njega traku i stavljao na svoj rukav. Dogodilo se jednom da smo, vraćajući se tako, sreli nemačkog vojnika. Jednog od onih naših domaćih. Bio je u šlemu pod oružjem, a jedva 6 ili 7 godina stariji od nas dvojice. Imao je 2 plava oka i okruglo, rumeno lice. Prvi mah činilo mi se čak dobro ćuno. Uperio mi je pušku u grudi. U vilici mu se caklio zlatan zub. Čega se to vas dvojica igrate? Ničega, rekao sam. On se boja, a ja mu čuvam strah. A šta je on tebi kad mu čuvaš strah? Brat, rekao sam. I dalje se smeškao. Isukao je bajonet i stavio mi vrh u nozdru. Digao ga je tek toliko koliko mogu da se usprem na prst. A koga se to bojiš? Pitao je Milet. Milo je ćutao i gledao u zemlju. Boji se da ga ne ubijete, gospodine vojniče, kazao sam dižući se i dalje na prste kao da ću poleteti. Osjetio sam da mi nozdrva polako puca i krvari. A ti se ne bojiš? Svako ko je mali mora da ima starijeg brata koji će ga čuvati.
rekao sam. A gde je tvoj stariji brat? Nema ga, gospodine vojniče. Zato se i ja bojim kad sam sam. Ali pred ovim dečakom ne smem. Ne može se uhvatiti senka od života što ko Dunav teče. Jer je život i svetlo i tama, nekad jutro, a nekada veče. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome veče. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja. Ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Mileta su jedne noći odveli s grupom cigana i streljali. Sahranjen je negde ka selu Jabuci kod Panča. U veliku zajedničku grobnicu bezimenih žrtava. Dve humke u ravnici na dnu nekadašnjeg Panonskog mora liče na dva ostrava koje zapljuskuje veliko nisko nebo južnog Banata. Ponekad tamo odem, zapalim sveću i plačem. Na groblju mi leži i brat. Ponekad mi dođe pa me probudi. Sedne na kraj krevete i drhti. Ostavi me, brate, i meni je zima. Kad sam rođen, ja sam rođen kao blizanac. Pa je jedno od nas dvoje dece odmah umrlo. Ja sad ne znam da li sam ovo ja ili sam moj brat. Možda ja to njemu dođe na krevet i drhtim od zime. Ne bojim se ja ničega. Ničega tako strašno, ničeg se ne bojim, časnu reč, kao dečijeg groblja. A meni se još i sad učini da Mileta ponekad sretnem. U gradskoj vrevi, u metežu autobuskih stanica ili aerodroma. Na obalama reka kre kojih me nose brodovi. Na pustim poljanama u predvečerja, kad provirim kroz okno voza, kroz vazduh, blag i pepeljast, kao svila, ide čerga. A sa njom, na 50 koraka, providan kao staklo, Mile. Kad voz zađe za okuku, a on, kao da nadrasta krošnje, rasplinjuje se i pretvara u veliki beli oblak. I tako usamljen, dugo još lebdi na južnom nebu. U jednom selu kojeg nema, u jednoj ulici koja još ne postoji, pred jednom kućom koju još ni sazidali nisu, na jednoj klupi, što samo zbog mene čeka da tek izraste. Sedim tako svako veče i sviram u jednu tamburu koju nemam, nekakvoj divnoj deci koja još nisu ni rođena, a vole i mene i tebe onako kako mi to hoćemo. Poslušaj me, Bože, veliki gospodine, ako me opet budeš pravio, molim te, udesi da ne budem ni milicajac, ni car, ni rom. Pretvori me u jedno drvo veliko, 100 godina tako da rastem. Pretvori me u jedno drvo veliko i onda da me do korena poseku, od mene načve da naprave, 100 godina u meni testo da mese, od mene načve da naprave, od hleba sav da se raspade, od mene načve da naprave, 100 godina u meni testo da mese, od mene načve da naprave, treba sav da se raspane.
kad se kod tebe jednom sretnemo, molim te udesi da ne budem ni neki pajac, ni staj, ni konj. Pretvori me u jedno drvo veliko, 100 godina tako da rastem. Pretvori me u jedno drvo veliko i onda da me do korena poseku. Od mene načve da naprave, 100 godina u meni testo da mese. Od mene načve da naprave, hleba sav da se raspade. Od mene načve da naprave, 100 godina u meni testo da mese. Od mene načve da naprave, od hleba sav da se raspade. Načve da naprave, 100 godina u meni testo da mese. Od mene načve da naprave, od hleba sam da se raspadne. A Mile Dileja, i dalje molim Boga da kupi mom Miletu Dileji plišan šešir. Uvega je tako mnogo želeo.